Pozdrav youtuberi, moje ime je Sonej, dobrodošli u novi klip. Danas radimo jedan nevjerovatan challenge. Pa jebi ga, manje više jeste i nije nevjerovatan, ali barem ako ništa drugo, ja ću da pokušam, znači, da skočim u taj jebeni bazin, razumiješ? Znači, radimo bazin challenge, znači nevjerovatan challenge, tako da, eto šta da vam kažem, znači ljudi, ja zentorno nisam sređivo, tu sam našao, ne znam ni ja kako, ali jebeš mu mater. Bilo kako bilo, prvo što treba da uradimo jeste da ukucamo pain killer. Zašto pain killer? Pa čisto zato da ne ginem, jeli, svaki sekund i tako dalje, ako ofulam, jeli, ikako u bazin. Mada, ja sam profesionalac u tome, tako da, šone neće, nadam se, mislim, valjda neće da fulam, jebeš mu materi, ti bazeni i ovo i ono. 100 FPS-a imam, ne znam šta je ovo, izgleda ovaj bendik je malo u bugovu, ali nije ni strašno. Mislim, meni super, razumiješ, dobro je. Okej, ovako, pain. Jel pain killer, ja mislim da je sastavljeno, jest, ma ja šta je druže, ja šta je, sad idemo, skyfall, okej ljudi, evo nas, padamo, znači, odmah da riješimo ovaj challenge, znači, što prije to bolje, mogu, kako u drvo udarit Franklin, jeboli ti svoju mati, idemo ponovo, ajde, nema veze, tek smo počeli, ba, svakog riješi, a šta je ovo, Skyfall. Ajmo sad, znači mislim da ću da skočim ovaj bazin ko ništa. Gledaj sad ovo. Evo ga, ajde. Sad bi ga bokserom udario. Ajmo dalje. Skyfall. Znači ljudi, ovaj challenge, mislim ono, jebeš mu mati jer neki su i uspjeli, neki nisu, ali ja mislim da neću. A jevo ti Franklin svoju majku u pizdu, a ja s tobom zajedno, jevo ti dijete svoje nerođeno. Aj sad, eno bazenčić, ajde, vidi kako nas gleda, ajde. Sam sebe bokserom udario. Oj glupana, mogu se kraj bazena kako past. Jevo ti sve svoje glupu u stranu, ajmo dalje. Inače ljudi, izvinite što psujem, ali jebi ga čisto. Mislim ono moram, znači malo se izređa, ali ništa srano, tako smo počeli ba, pa ću... O bože, znači ovo me usralo, to je to. Ma šta ti je, rekao sam vama ba, ideš Šone na sve ili ništa, znači Šone ovaj challenge ako ne uspije neće niko. Jesam uspio, jesam, tako da, mislim da sam profi za to, znači za 3 minute da sam uspio. Ali barem još jednom do kraja klipa, ako ništa drugo, barem još jednom, jebeš mu mater, mislim da bi red bio i ovo me usralo, ja ne znam kako sam ono uspio, brate, ali ajde, evo ga. Pokušavao sam ja ovo iskren da budem par puta, ali nije me bao išlo, razumiješ, više sam, mislim, nisam jednom uspio skočiti u bazin, ovo mi je prvi put, ja mislim, jesu. Pa mogu, nemoj strada je bolo, mogu skako na krov udarti, evo ti su, od krov udarti, tačnije. Ajmo dalje. Okej ljudi, evo nas, znači, padamo, sad će da bude fantastično, evo sad ćemo mi ponovo u bazenčić. Pa dobro, bio sam blizu ako ništa drugo, zar ne? Ajmo, znam da ja to mogu, pa sad, gledaj bazina, za mene stvore. Ipak nije. Ajmo bože, ajde, gledaj sad kad ruši, znači, nema šta sad tu, evo u... Ma ljudi moj, sam budala skreće u zraku, nije normalan. Ajmo bože, rekao sam, znači barem još jednom do kraja klipa da uskočim ovaj bazenčić. Sviđa glupana bolan. Pa šta ti je međede jedan? Pa ako te nogom udarim pička. Joj majko moja mila, pa sad znači uspjeću, pa moram, znači neću još jednom dok ne uspijem. Ja već snimam 7 minuta koliko... Ovo isteče mi ovaj pain killer, a idi u pičku svoje materine. Okej ljudi, evo nas, znači idemo po koji put, ne znam ni ja, znači ima da pjevam onu sad pjesmu u meni 300 stepeni. Jevo li ti svoju majku, pičku, majmunsku, franklinsku, jevo... ajde u red, banem sam ja, moram još jednom, znači dok ne skočim ne odustajim. Hajmo, evo ga. Šta vrištiješ pička ti materina? Šta vrištiješ ako te banujem iz ovo...
Jebuo svoju majku, ajmo ponovo, ajmo. Eno ga. Eno ga. Ajca, ovaj ne uskoči nišnji. Pa jesi ti normalan? Pa jel to nije sramota međede, jedan bio si korak, jedan. Korak jedan sam... Korak jedan sam ja bio od bazena. Idemo, znači odmah, nema tu priče, evo ga ovaj bazen koji je stvoren za mene. Op, op, malo, malo, op. I jebo ti sve svoje u pizdu, klempavo. Majko moja mila, ja ovak uspijem. Znači, još ono me ustralo, ja sam vam odmah rekao, ali ovo... Znači, ovo nema od tog ništa. Ajde, ajmo, hoć! Ohoj, glupane, jedan! Joj, ne znam, ljudi, znači... Od ovolikih bazena, on ili na krov, ili... Ne znam ja, brate... Da čini se toliko težak ovaj challenge, mada... Mogu vam reći, jest pička uma... Oj, glupana, ljebe i bože. Ima nade za nas, ljudi, znači ima... Znači, ako ja već kompjuter ovaj ne razbijem, ajmo! Pa sve kraj bazena, polon, sve kraj bazena, pa jel on normalan? Pa jesi normalan međedu jedan? Jevo ti sve svoje klempavu. O jevo ti otac, matira i ja s njim zajedno. Ajmo, evo ga, sad Franklin! Nema ba, pa nije do njeg, do mene je ba međed. Jao, ja sam glup, dela ga nini, baš ne pritiskaš ono u tastatur da je ne bi razbio. Ajmo sad. Evo ga, evo, vidi! Vidi, zatvoren bazen. Vidi, zatvoren mi bazen. O ljudi, ovo se ne računa. Vidi, jebo mu bo... Ja, neć boga. Ja glupa, vi u zatvoren bazen ja skoči. Pa vi kolipac ti je bazen, bolno ja od boga. Dozgo si išao, vrate. I skočim u zatvoreni bazen. Ovo se isto računa. Idemo još jednom, pa... Ako uspijem, uspijem. Ako ne, ne. Barem smo dva... To jest jednom smo uspjeli skočiti u bazen. Ovaj drugi put smo zatvoreni. Nema od tebe, Franklin, ništa, ajmo još jednu. Nema od tebe, Franklin, pa čovjek u zatvoreni bazene skače. Ovo bolon je otvoreni, evo ovaj mali, ajde. Međede, jedan, ne nakro, već u bazen, konju, jedan, idemo još koji put. Ajmo još jednom, brate, ali stvarno još jednom, i sad se nadam da ću skočiti u otvoreni bazen, evo ga. Ne, ma ne djećeš u pičku svoj, ma djećeš na zgradu, jebo ti sve svoje konjasto. Joj, ne vjerujem, brate, ne vjerujem. Okej, ljudi, ja znam da ste vi uživali u ovom klipu, ako jeste, ostavite like, bacite neki share, čisto znak podrške i napišite dole u komentarima ako ste već vi radili ovaj challenge, ili ako niste, pokušajte, pa napišite u komentarima da li ste uspjeli. Inače, ovo, eto, vidjeli ste, jednom sam skočio u otvoreni, jednom u zatvoreni bazen, ovo, znači, nisam, nije ni na kraj pameti bilo, nisam iskontu da imaju, to jest da ima ovaj zatvoreni bazen, kako već, tako da, ono, ništa ljudi, ja stvarno da ste vi uživali u ovom klipu, ako jeste, ostavite like, share i subscribe, u znak podrške i pozdrav od Šoneta.